Kupovina nekretnine sa pogledom ili izlazom na reku, u ovom slučaju je Dunav iza mene, je pravi izazov. Zašto je to tako? Jako se teško nalaze takve lokacije gde vi možete nešto da gradite ili gde već postoji nešto dobro. Svi bi tako nešto hteli. Ja ću vam sad podeliti jednu anegdotu koju sam ja imao, odnosno koju smo imali mi u Real House. Naime, imali smo jednog čoveka, mladog IT stručnjaka, koji je hteo da kupi neku kuću ili vikendicu, da ili izlazi na vodu ili da ima neki pogled. Mi smo pronašli nešto adekvatno, on je čovjek došao to video i to mu se prilično svidjelo, rekao je da, to je to. Želim to da kupim, ali želim da dovedem još i roditelje da i oni vide da daju neku svoju procenu. Došli su mama i tata, odmah su se mama i tata uhvatili kuće, počeli da lupaju, kucaju zidove, nalaze milion nekih zamerki. Što se tiče samog objekta, ne valja fasada, ne valja grejanje, laminati i sl. Kada sam ih pitao za utiske šta misle o ovoj kući, oni su rekli to nama ne odgovara, to ima jako puno ulaganja, to nije to. Međutim, sin se tad jako naljutio na njih i rekao je: Ćale, Kevo, nisam vas doveo zbog toga, doveo sam vas zbog ovoga. I pokazao im je upravo ovo. E sad, ja vas pitam, šta mislite, ko je bio u pravu? Keva ili Ćale ili sin koji je imao jasnu viziju o tome šta želi? Poenta ovoga videa jeste da vam kažem da upravo kupovina nekretnine ne znači samo kupovina nekretnine kao objekta. U ovom slučaju kupovina nekretnine je značila kupovinu lokacije. Tu lokaciju koju je on kupio retko će ili možda više nikada neće uspjeti da kupi, a objekat možete da izrenovirate, da srušite, napravite drugi. Mesto je ono što je jedinstveno. Pozdravljam vas i želim vam da i vi nađete vašu nekretninu snova, a ukoliko vam mi možemo pomoći u tome da prodate ili kupite nekretninu koju želite, slobodno nam se javite, rado ćemo učestvovati u tome.